tekle voda bugnjena vodenica koji je... Tu na tamo što? Da, poljavica. Tamo je tekla. Dobro, da. I dolazila je, ovde je tekla, a ovaj krak je za vodenicu bio, a ovde je sve za bašte teklo. Tako da cela ulica je tamo, izlazila je kod... tamo gde ulica. Da. I to je svi su imali, ne imalo ni jedna kuća, 61. godine. 60? To je sve posle 60? Da, ovde je samo bila jedna kuća pozadi, a ovde su oni samo oni bili. To je sve. Dobro, sad je super.